Za najpovoljnije i najjeftinije igrice Impe vam preporučuje Instant Gaming. Obavezno posjetite, link je dole u opisu videa. Šone i ja se nalazimo na samo jednom bloku u Minecraftu. Ljudi moji, odlučili smo da počnemo sa ovim novim serijalom. Gdje smo Šone i ja, znači samo na jednom bloku, logično. A vi šta treba da uradite, da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na kanal i dole da napišete u komentar hashtag nastavite, da bi mi nastavili ovaj serijal. Ljudi moji, možda dobijete srce na komentar. Šone, slušaj me ovako. Ovo je, znači, naš novi cilj. Jedan blok. I mi od ovog jednog bloka moramo da napravimo veliki grad u Minecraftu. Čuo? Pa, kako će to, bolam, pa jesi normalan? Dobro, ne moramo veliki dali grad. Možemo selo napraviti, ili može? Može. Selo je već prihvatljivo, bro. E, slušaj me sad šta je fazon. Fazon je da mi kad srušimo ovaj jedan blok, on se regeneriše, znaš? Ja? I onda dobijemo neke nove stvari, ne dobijemo samo na primjer ovaj blok. Evo, sad ću ti sve pokazati. Znači, kad srušimo dirt... Ne ruži, pašte, vidi ovu! Nećemo pasti, ali rekao sam da će se regenerisati. Na početku logično će se regenerisati ko ponovo dirt, ali kasnije možemo dobiti i drvo, i dijamant, i redstone, i... Dijamant! Daj odmah, dijamant! Pa neće ti odmah doći dijamant konju onaj konski. Pa šta je pokvar? Eto vidiš, sad smo dobili drvo. I sad na primjer mi možemo da proširimo ovo naše ostrovo, vidiš. Kako to proširuješ? Šta je to? Bola. A stani Impe. Molim. Jel se samo taj blok regeneruje? Ja. Impe! E vi ćeš za ovu, pa sad ću ja se vrat gore. Sad ću ja vatkrat, eto mene. Ja slučajno, stvarno ti kažem, nemoj valim te. Impe! Dobio sam stvari, brat. Kako je stvar? Hvala ti, gdje čuo i ne čuo. Daj ti mene udar, halo, udar me. Hajde, marš dole. Čuj stvar, dobio, hajde imao ću, daš što. Stvari, života mi je odopšao. Jo, čovječe, to je dobra stvar. I da vidimo, evo ga, umro sam, hajde respawn. Šone, dobio sam jedan stvar. To je to, ajde još jednom, ajde, oj! Dakle, te sad nabijem, sad ću izgubit sve konju jedan. Evo mene sad gore, Šone, i dobio sam ponovo stvar, tako da nemoj, molim te više da mi udaraš. Neću, nemoj niti mene. Imamo, znači, crafting table, aj molim te da napravimo jedan chest, jel može? Da ostavljamo ove stvari, ako da slučajno... Nemoj imperano je za chesta, buraz moj. Trošimo materijale, džaba. Hajde, bro, hajmo malo još ovako ruž da imamo šta ćemo dobiti s vremena na vrijeme. Daj, molim te. Vidi! Evo, eto sesta buraz moj! Vidimo šta ima unutra, šta je... Ouuu, šta pa Šaulić ovdje ima? Čekaj, stane ovako da stavim cvjetić ovdje, eto ga, tu je tu. A, gdje je ovo, spust? Pa šta ću pust? Na čemu da pustim putalo? Ja upravo. Čekaj da srušim ovaj chest i njega ću da postavim ovdje i onda možemo stvari u njeg stavljati, vidiš, to je dobra ideja. Stani, Impe, šta sam zemlji dobio? Šone, čekaj da napravimo ovaj, da napravimo neke stvarčice, ja ću napraviti sekiru. Šta misliš? Neću. Pa, ajde napravi ti sekiru, bolje da ja mogu lopat. Ja ću lopat ti sekiru. Ja već napravio lopatu. E, jeboga, ti slušaj, evo ti ovih blokov. Impe! Šta je ovo, buraz? Ne mogu ti bac blok, idi tam, vid majke, ne probaj. Nema veze, ostavi ga učest, ajde. Pošto nemamo kreveta, Šone i ja smo bukvalno ovdje stajali sve vrijeme dok ne svane i ponovo da ponovo bude dan, da vamo bude lijepo. Halo buce, konju jedan, iu, kad te ne udari. Kad te nisam guru, čekaj. Ma koga guru, koga ua, ja. To je Impe. Šta je bilo, šta sanjo? Halo, ma šut, nemoj me pitaš šta sam sanjo. Što me probudi majmune jedan? Hajde, kopaj taj, mislim. Kopam, bolam, zatra se, daj im to. Šta je ovo? Daj vamo, Impe. Evo ti. Evo ti u čestu. Kako dobio ovaj blok? Evo ti još drva u čestu, eto. Ovo je glina, čovječe. Joj, ovo će biti prezanimljiv serijal. Viš šta smo sve odradili od ovog jednog bloka, a ubrzo ćemo sve bolje i bolje stvari napraviti. Šta je bilo? Ma dao tebi slučaj, ne vezi. Impe, vi bloka! Joj. Kopaj to, hajde. Ajde, sad će nešto dobro doći, hoći 100%. Da mogu da ti trkvam. Evo, stan, otvori. Sapling, to nam treba. Jesam treko da će biti dobro. To nam treba budalo jedna, čekaj da ja se malo udaljim odavde. Opa, i ovdje ćemo da posadimo jedan sapling. Nešto mi zalaga, čekaj. Impe, pa čest, dobili smo još jedan. Aha, joj, će li nešto drugo doći osim drveta, gline i zemlje, čoveče? Nije vezi, neka drva. Ajde kamen, ajde kamen. Može, to ćemo da iskopamo. O, još jedan, o, imamo hranje, možemo pitati. Stani buda, lubenca! To, druži, pa mi smo kraljevi. O, možemo, znači, evo ga, nemamo više pumpkina, ali sad imamo ovaj seeds, tako da to ću da ostavim unutra. Tu nam treba, bolam. Weed seeds.
O, pa to je dobro. O, vidi, imamo i lubenicu, nećemo to jesti, nego ćemo to sve posaditi. E sad, zato nam treba vjerojatno vode, a ja nemam pojma kako ćemo vodu dobiti. I, ali daš kako ćemo dobiti vodu, vjerojatno u čestu pokazmo, vjerojatno u čestu. Moguće, vidiš, pametan si ti, nisi ti toliko glup koji inače. Mo, marš majmune glupi, mene ti nam... I, o, Impe, nemoj da nam se izgubi blok, ovaj valjda. Aha. Dobro je jesti. Jeste, ode ja vamo da malo još produžim, imaš šta dirta da produžim još malo ostrovo? Ima. Stavljaj učest. Nemoj da bi bacio, stavljaj učest. Eto ti, eto ti. Hvala ti puno, ja idem ovamo, znači mislim da će ovo biti dovoljno tako da ću ovdje da posadim novi sapling. I idemo dalje, jesmo šta dobili novu? O, svinja! Krvačica! Jesse, brate moj! To legi... Oj, samo da ne padne, samo da ne padne. Nemoj da padne. Da mi nju odmah rokne, možda mislim. Ne rokni, jebote, mrvo, nemoj da te roknim sad odavde. Tam da je udaljim bar, ajde, guraj, guraj svinju. Svinjo, drž se sunce ti. Hajde! Oj, dobro je, dobro je. Joj, Impe vola, pa sad će se spunat krave i svinje ovdje. Joj, jaba, vidiš, pa čim se svinja spunala, znači još će dosta toga. Hajde, kopaj to konju jedan, kopaj. Joj, vidi, jaz brže, Impe. Pa brže kad ja kopam. Stani, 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 jabuke. O, dvije jabuke. Melon seeds, pa šta će nam melon seeds kad već imamo? Ništa, ovo ćemo sve da ostavimo tu. I čest isto, one, uzmi ga i stavi ga tamo. Joj, to je to. Šute, ovo je lubenca još. Vidi, spavljamo se, aj nema veze. Naše je ovo, ovo je naše buraz, gotovo, mi, pa mi, ima odmah selo da napravimo. Aaaa! Krava! Vidi kolika je jebote tu. Pa kako ćemo mi sad, malo je ostrovo za nas čovječe. Ovdje neko mora da umre, a to će biti ec pec pec, ti si mali zet, aj mala veverica, ec pec pec! Pa što mene konju jeda? Eto, sad sam sve stvari izgubio, neka sam, ti skriv, ako poginemo brzo, znači ti skriv. Jo sam bogam, imam samo ove tri stvarčice što inače dobijemo. Ne slušaj, Impe, buraz. Moram ograd napraviti, znači skupljaj, buraz, moj drvo. Drta nam treba, jel imaš drta? Ne, imam tri komada, odbav, evo ću treba. Samo tri, ja sam imao sigurno dosta to, više, ali eto. Šta to radiš, konju jedan? Šone, imam stvarno dosta zemlje sad, tako da ću ja malo ostavu da proširam. Vidi, radilo drvo. Svinja, kontam gdje je svinja, nije valjda pala. Čekaj, čekaj, sad ću ja malo proširam. Koka, Impe. Lažeš i koka. I eto ga drvo od novo. A, to je dobro. Ne, oj, ti... Ja ću koko, pičku, pa nisam namjerno. Daj boj dirat koku, konju jedan. Joj, vidi, ovca se rodila, Šone. Impe. Mali. Impe, ne do ti bog da si, znači one se guraju, svi se ovi guraju. On će skoro past, tako da ću ja sada napravim jednu malu ovu ogradicu, znaš, da ih mogu sve postaviti tu, tako da... Napravi, brate. Bježi kravce tamo, u stvari uđu unutra kravce, alo, tamo idu, tamo. O, Impe, ovo nema teorije, buraz moj. Šta nema teorije, šta si dobio? Pa vidiš, znači ne smijemo njih ubijati, a ne možemo s njima, malo nam još ostrovo za njih. Malo, ja šta je nego, ali evo ja sam ovo malo produžio, tako da Impe, tele jedno, kako ti kontaš da ih sve uguramo tu? Pa, lagano, ništa ti ne brin, evo još ću malo da produžim i to će biti to. Hajde, volam kamin, hoćemo dobit kamin. Koko, unutra ulaz polako, što ne, dobit ćemo kamin, to moramo u prvoj fazi, a faza još nije došla, tako da ništa ti ne brin. Vidiš, dobra stvar, ništa, sve to uzmi, ja ću ove da uguram ovamo, bježi svinjo, ti si mi ovdje najgora, ti si najveći lopov, hajde unutra ulazi. Hajde, hajde, još malo, prni, eto ga, to je to, vidiš one tamo, gledaj. Bravo, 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 e, dobio sam tri seplinga još buraz. Ozbiljno. Pa eto, sadio sam, vidiš tu konju. A neće roditi ovdje budalo jedna, hajde ja vezim. Oće, vjeruj ti meni, roće, roće, bolam, bolam. Pa proširili smo mi ovo stvarno dosta, nekome drugo. Joj, Impe, još jedna ovca, jebu te. Joj, ovco, konju jedan, čekaj sam da imaknem ovdje. Impe, stavu, volko raste brzo, kad prije ovo narast? Koji? Pa drugo. Već stvarno, hajde bježi tamo ovce. Impe, nemoj da izgubim ovaj blok, najbasno, znači, porazno, ja... Koji blok, nećemo mi izgubit njega, ništa ti ne brin. Hajde, unutra, ovčice, može, ajde, joj, ovo postaje malo za njih, Šone. Impe, od vam, Impe, ej, slušaj, evo ti u čestu ovu. Hajde, ja ću sve da ostajem u čest i da vidimo šta nam treba, znači, e, sve smo stavili tu. Šut, zajebo sam se, šut, nemoj me gledat, nemoj me gledat, šut. Ništa, ajde, samo kopaj dok ne dođemo do tog kamera, čovječe, nikad do kamera da dođemo. Vidi, nova krava. Joj, pa Šone, nema teorije da mi nju smjestimo unutra. Ne odšlo sapling ili kod tebe ili propuo dolo, neđe odšlo. Kod mene je sapling, ništa ti ne brin, čekaj da ja pokušam staviti ovu kravu unutra. Ne mogu, ne ja šanse, moram napraviti malo veću ogradu. Drva? Aha, kod mene su. Evo ga Šone, sad sam ovo malo više proširio, tako da sad... E, buraz, evo i svinja došla, i svinja došla. Stvarno, joj, svinja.
Ninjo, ovamo, hajde. Ian, slušaj, sad ćemo ih moći par, brate. Ja, tamo ovcu izlazi, ulazi mislim. Hoćemo, hoćemo, ali ne treba još, pošto ima i stvarno previše, a malo nam je ostrovo. Hajde, svinčak tamo ulazi, hajde. E, Šone! Pa ovce moramo da ovaj razmnožavamo, pošto nam treba, kreveta nam treba. Pa znam, budalo je jedna, ali nemamo, s tim ćemo ih razmnožiti, mi reći. Ima, dobili smo sica. E, pa to je onda fazon, pa buraz moj, sam nam treba vode. Jo, ja vode, vidiš, znači još ih ne možemo razmnožavati. Impe, još jedna ovca. Joj, tam, et vidiš, sad imamo za jedan krevet, ali nam treba malo više. Sluša, imam ja ideju, Impe, kad se proširimo ono ovde na ovom našem ostrovu, razumiješ? Da napravimo buraz moj bukvalno ogradu ovdje, kontaž, i znači ovaj blok da bude tu, zato što se uglavnom spunuju tu životinje. Može, može, nije nikakav problem, ali hajde više, eto ga, uguro sam ih sve. Šone! Ej, brat, ne radi ništa, hajmo da ovaj... O! Voda! To, voda, ja sam treku, to majmune, ajmo! Ne, imamo mapu, hoćemo aktivirat mapu, šta misliš? Hajde, hajde, aktivira, hajde, vidi. Sad, hopa, evo ga, sad imamo naše malo ostrvo, evo mapu ću da ostavim ovdje učest. E, to, eto ga. Slušaj, vidi ovu, vidi šta se imam, Impe, kod sebe. Gledaj ovdje, gledaj ovu. Gledaj sad šta imamo. Hajde. Gledaj. Ono, vidi drta, koliko je malo. 58, to je odlično. Ali Šone, hajmo mi prvo ovako da ostanemo budni, znači cijelu noć, da malo prođe vremena. Šta je ovo? Impe. Šta? Mama, da smo pretjerali, što se kao. Ne, evo ga, 3, 2, sad ćemo poginuti svi. Mo poginuti. Kamen! Tu, kamen! Ja sam ti rekao, novi level, idemo dalje. Ne mogu udarati, budalo jedna. Ne mogu udarati, pogin majmune jedan. Ne, ne! Alo, alo, pušta je vod. Uj, ubio. Joj, Šone, napokon sam završio s ovom farmom. Oj, buraz moj, ja sam vam kopu, gledaj ovo dosta. Iron! Pa ja, pa ja! Iron! Joj, nemoj da me udaraš, čekaj, slušaj me ovako, znači imamo tamo farmu i sad sve, samo čekamo da ovo izraste i onda ćemo imati da hranimo ove ovce, krave, koze i svinje. Vidi. Ugalj! Pa to legenda, to legenda svakata čast. Da, moramo pesnicu napraviti, to je to onda, buraz. Moramo napraviti kamene stvari, gdje ti je kamen? Pa, kod mene, logično sam. Hajde, napravi kameni kramp, iskopaj taj iron i da ga ispečemo i to će biti odlično. Ovdje ćemo da stanemo. A vi, ljudi moji, ako želite da nastavimo s ovim serijalom i ako želite drugu epizodu na jednom bloku, lajkujte ovaj video i pišite nam dolu komentar neke ideje za sljedeći video. Tako da, ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se na kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada, ljudi moji, lijep pozdrav i... Ćao!